Dobar dan, dragi gledalci. Ova pesmica, za koju je tekst napisao Đorđe Balašević, a muziku Sanja Ilić, služi mi u ovom televizijskom predstavljanju umesto lične karte. Ja ću danas biti voditelj nedeljnog popodneva i trudit ću se da vam se predstavim u nekoliko različitih izdanja. Ali ne bih baš žela da vam otkrijem sve karte na samom početku. Reći ću vam samo da ćemo, pored uobičajenih rubrika kao što su talenti ili mini kviz, moda i nedeljno popodne u gostima kod rektora Beogradskog univerziteta, i gosti biti po mom izboru. Sa mora dolazi vaš stari poznanik Arsen Dedić i vaši novi poznanici, ali slavna grupa Riva i dva gosta iz Beograda, oprobani Bajaga i Minimax. Kriva sam kao što... Najbliže imitaciji. Moja današnja gošća je ovde, Biljana Milenović, jel dobro sam rekla? Zdravo, Biljana. I kaže nam, ti si član dečije dramske grupe Radio Beograda. Da, kod Miroslava Aleksića. Kod Miroslava Aleksića. Biljana, kaži nam, kako si se odlučila da uđeš u dramsku dečiju grupu kod Miroslava Aleksića? Pa to je bilo sasvim slučajno. Moja mama je primetila da ja dobro pevam, glumim, imitiram. I onda me odvela u tu audiciju i čovek Miroslava Aleksić rekao je da sam primljena. Aha. Koliko ti imaš godina, Biljana? Imam 14 godina i učenica sam sedmog razreda. Sedmog razreda. Koja škola je? Milice Pavlović. Milice Pavlović. Kaži mi još, kada si ti osetila to neko interesovanje za glumu? I ko ti je uzor? Pa uzor, ne znam. Evo, na primjer, kad sam vas gledala sa mojih 5 godina, kad ste glumili Miljana Miljanića, onda sam ja uzela to, onda sam imitirala i moja mama je rekla: neka će se ti možda upoznati sa Biljanom Ristić. Eto, to je došlo. Evo, došao je trenutak da se... Da. Da se upoznaš. Ti si gledala Miljana Miljanića? Da. Šta je rekao Miljan Miljanić? Ajde malo. Pa, reprezentacija Crvene zvezde, kako da kažem, ona je dobila prvu nagradu. Ja mislim da je to dobra reprezentacija. Postigla mnogo golova. Iz vaših usta Božje uši, to za Crvenu zvezdu. Da, da. Jeste. Da. Malo smo popričali kao dva Miljanića, zaista si sjajna. Pa evo da privedemo razgovor kraju. Produkcija gramofonskih ploča PGP RTB Beograd pripremila jedan lep poklon za tebe. To su vredne ploče, evo imamo ih ovde. Lepo ćeš ih slušati kod mame i tate. Eto, mi smo to pripremili za tebe. Kaži šta si ti nama pripremila. Sa kojim imitacijama ćeš se predstaviti gledocima? To su tri dobre imitacije, ali kratke. Biljana je skromna, to su tri sjajne imitacije. Biljana, izvoli, mikrofon je tvoj. Hvala. Bez treme. Hanku Paldu. Ljubav nije vječna, znaj, našoj sreći dođe kraj. Nema kajanja, nema kajanja. Druga je Marina Perazić. Rad je tako sija i hladno je, a jutro me zadirkuje. I baš sam blesava što sam nervozna, jer ne znam gdje si sad. Poješću sve kolačiće i tebi u inat, postaću debela sve. Devke neće biti slatke kao ja, neće biti slatke kao ja. Sljedeća pesma je Viktorija. Ti si kišni oblak, ja sam kaplica. Ti si luda vatra, ja sam varnica. Možda sam lula, ali čim te ugledam kao wow, barakuda, da te ujedam. O, srce pita da te volim, a glava kaže da te ne slušam. O, noge igraju po svome i ovog puta baš sam se zaljubila. I ovog puta baš sam se zaljubila. Po starom,